Ciao. Stigli smo na večeru. Ju i ovo. Ljudi, evo nas večerom. Sofija je jako nervosna, tako da je muž otišao sa njom do auto da uzme mleko. Uće da pije, ja malo da piju sam da se smiri. I idemo kući. Brzo smo se. Ljudi, ćao. Znači, ja ovdje je lift sad. Dobro. Idem da nađem lift, uglavnom šta se dešava, stigla sam, idem da se nađem sa Dijanom. Skinula je korset, tako idemo da vidimo guzu broj 2, kako izgleda mesec i po dana posle operacije. To je prva stvar, druga stvar, radila sam nokte. Ovo je drugi put u životu, da sam stavila zelene, da sam farbala nokte u zelene, samo kažem, farbala ja i dobro. Lakirala, da. Lakirala nokte, uglavnom... Uglavnom, ovo sam radila u 15 godina, 14, ja mislim da sam imala ovu boju laka. I evo sada, znači, šta mi je zakusno? Uglavnom, evo, stigli smo, idem gore, Dijana me već čeka, tako da kasnije malo. Stigli smo, evo se napolju i tražimo Dijanu, gde je ona? Desni drugog, aha, vidim je. Uglavnom, idemo sad da se nađemo, vidimo guzu. Ljudi, da vam se javimo, telefon je bio svoj vreme kod Sofije, koja nije još zaspala. Dijana nam je ovde, hoće da kažeš čao. Evo nam je lepotica, ljudi, kupila sam obrve, uzela sam dva sjaja, samo da vam se javim, da ćete mi dobro sad volite. Uglavnom, evo nas, idem sada kući i to bi bilo to. Evo sada idem, sad se pozdravila sa Dijanom, videli ste kako je dobro uređena guza. Znači, skroz je prirodno, onako mislim sad još ovdje je otečena, malo će da splatim za mesec, dva. Ali mislim da je stvarno super uređeno i trebalo bi samo da održava, jer ako ne bude održava, onda će sad da ode, tako da... Što se toga tiče, ja mislim, ja sam više za silikon. Zašto? Zato što je silikon, on će ostati, mislim, opasno ako se padne na guzu. Svima, dragi moji, dobrodošli još i jedan vlog. Evo nas, došla da radim nokte konačno. Muž je otišao da podigne Sofiju sa kolicima, ovdje je lav u autu, tako da ja stojim pored da se on ne bi ugočio. Ej, beba ne! Više da uzme nekog kod kog radim nokte ili će ženi, ne bi, kako mi radim masažu. I ja onda ulazim, ovdje ide muž. Drugi put, znači katastrofa nije bio prvi video, ali dalje će se. Završili smo ruk, Sofija je tamo pomožna mi djevojka, tako da dobro je. Možete se spiti na masažu. Zato sam je bilo pomerila, nisam stizala i onda sam otkazala, ali mi je rekao da ima vremena, tako da ja mislim da će uskoro. I završili smo sa snimanjem, imam mali reel, mislim da će biti dobar. Nisam ni pogledala, ali mislim da će biti dobar. Uglavnom čekam možda i nekako se dalje dešava. Znači, da li da pričam u vlogu, pričat ću, verovatno trebamo da idemo ili danas ili sutra po PCR test, zato što daj Bože ako se bude kako treba letim u Dubai konačno, idem na more posle 2 godine, verovali ili ne 2 godine, nisam bila na more. Zato što se desilo prošlog meseca u Kogoše, skinuli smo gips, hvala Bogu, to ćete vidjeti u ovom vlogu koji ide u nedelju. Tako da će ovo možda biti pripreme za more ili nešto tako, nisam sigurna, uglavnom još uvijek nismo kupili ni karte, nismo rezervisali hotele, pošto obično kada idemo menjamo hotele, prošle godine smo išli, mi nas darvalo na Sjak, pa mi, nije mislila kako, ali na Sim, pa opet darvalo na Sjak Vila, zato tako mislit ćemo i ovaj godin, pošto uvijek idemo u Džume Ira Festošta. Tako da, eto to je to, ne znam koje ćemo hotele, mislim, znamo od prilike, ali da se nešto ne izjalovi, kao što vidite što se dešli, zvali nebitno, no ti gotovi ili to gotovi. Nođice također gotove, morala sam samo roze zato što devojka koja je radila nije baš umjela, a ovi su malo bolje. Pa ljudi, došla do malo male promjene plana, idem do Reseja, to je stvarno prodavnica koju sam stvarno išla kad smo živjeli u stanu. Idem tamo i tamo ću se nađem sa mužem pošto nešto ga zvezaju kola i uglavnom kasni, nebitno, moram da kupim vakumne pakete. Zato što stvarno kad god putujem, oni meni toliko olakšaju posao, zato što smanje, mislim, jeste, okej, jeste problem što morate posle peglati bukvalno svaku stvar koju hoćete da obučete, ali što se tiče toga šta vam sve možete da ponese u maleni kofer, znači oni su top, tako da, eto, to su moje preporuke, ja se nadam da ću ih naći, pošto ovdje gde ili Resi ili Kolibri, ako ih ne budem našla, ne znam što ću raditi. Da ih nađem, znači moram da ih nađem. Uglavnom, eto, idemo sad da nađemo to i ništa, to je to. Danas bi isto trebalo mnogo porodice da dođe kod nas kući, tako će biti gužva, to vam nikad ne snimam.
ali dobro, znači bit će Oleg, Ljuba, Nastja, Andrej, Andrejna mama, deca, puno deca, tako da eto. I ljudi, evo me, evo stižemo sad, mislim da će muž da negdje budu čeka i ne znam da me iskreno čuje kako treba. Uglavnom, evo sad stižemo i posle toga vam ne snimam, zato što ne znam sad da ste mislim da budemo PCR testa zimu, ali ne znam da ćemo snimati iskreno. Zato što se tad više cimom, jer ne znate šta će ispasti. Ne kažem da oni mogu da greše, ali mogu. E, dragi moji, evo idemo da damo analize. Test COVID radimo, radimo Sofi ne radi, Filip, Goša, ja i suprug. Suprug. Daj, idemo možda popuni dokumentaciju, mi ćemo ovdje da čekamo. I nemam šminku, zato snimam kroz Snapchat, možda nemam šminku, samo sam stavila, ono nacrtala, kako se zove. A, trebalo sve. Su mi ovako prirodne. Epa, dragi moji, sada je plan. Znači, ulazimo, dajmo na analize, test, radimo test. Radimo test i posle toga trebamo da kupimo karte. Karte još uvijek nismo kupili, nismo bukirali hotel, ništa nismo radili. Reći ćemo vam i cene, hotela i svega, tako da znam, jer znam da ostaje jako interes, tako da, eto, to je to. Nika kaže, kako si uzeo test, kako si dao, boljno bilo? Ili boljno? Boljno, mi je v nos zasovali kakvitu palku i više v roz. Aha, fu. I će boljno? Boli. Boli. Ovo tako gori, pa gori. Boli ga gr. I gospodin Lav skuplja pužave trenutno. A mi čekamo. Gospodin Filip me je snimao i nadam se da će tako i ostati kada budemo krenuli. I upravo se Goša izdrao pošto idu jedan po jedan i sad smo čuli Gošu. Filip kaže da će Goša da plaće, ja kažem draći se i samo čuoš. I onda se plaće.